Narodna stranka, Levica Srbije, Pokret Dveri, Zajedno za Srbiju, Sindikat Sloga, Zdrava Srbija, Pokret za preokret, Pokret otadžbina, zajedno sa inicijatorom osnivanja Draganom Đilasom ozvaničili su 2. septembra u Beogradu Savez za Srbiju. Savez 9 opozicionih partija i pokreta sa ciljem ne da, kako kažu, sruše jednog čoveka, nego da promene Srbiju. Pa ipak, kako bi to postigli, oni moraju da sruše njega. A da bi srušili njega, moraju da animiraju 3 miliona neglasača da izađu na izbore. E za to će po svoj prilici morati dobrano da se potrude. Sve ako u Srbiji u ovom trenutku, to i za čuvenog Toma Kruza ne bi bila nemoguća misija. Naš narod kaže, istorija je učiteljica života. Slučajnost ili ne, tek jednog drugog 2. septembra, ali pre 22 godine, formirana je jedna druga koalicija. Zajedno su načeli Miloševića i onda se posle godinu dana raspali. Tih 3 miliona glasača te 97. ujela je zmija, pa sada, verovatno sa pravom, i od guštera zaziru i pitaju se čeka li ista sudbina i ovaj savez. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, inicijator osnivanja Saveza za Srbiju, Dragan Đilas. Gospodin Đilas, dobroveče vam. Dobroveče. Evo, 2. septembra, pre više od 20 godina, formirana je i koalicija Zajedno. Slučajno ili ne? Ja nisam znao taj podatak do samog ovog skupa, pa onda je neko od govornika to izneo. Jeste koalicija Zajedno, vi ste to rekli u vašem uvodu, početak nečega što je počeo da ruši taj sistem Slobodana Miloševića, jeste u tome uspelo, odbranili su te rezultate izbora koje su ostvarili, ali su ih prvo napravili, pa tek onda su ih branili. Jeste imali nekih neslavnih posle događanja u vezi sa njom, ali ona je početak jedne priče. Da nije bilo koalicije Zajedno, ne bi bilo ni DOS-a, ne bi bilo ni promena, a ipak mislim kad pogledate realno da ne može se porediti ta dva vremena, u vreme ratova, sankcija, onakve ekonomske krize, inflacije, nemanja ničega sa vremenima koje su sledila posle 5. oktobra. Da, pa zato što kažu, ajde da kažemo to sećanje na neka prošla vremena, još uvek nisu izgledala, mnogi kažu osnovan je novi DOS s obzirom na ideološke razlike koje su... Pa ja mislim da ne treba porediti. Svako vreme ima neku svoju stvar. Ja sam 92. godine vodio studentske demonstracije jednom sasvim drugačijem vremenu nego što je to možda bilo 8 godina kasnije kada je pred 5. oktobar. Jednostavno svako vreme ima neku svoju formu, oblik organizovanja, nešto što je za njega tipično. Ne znam kako bi on rekao, ima sličnosti. Naravno kad uđe 10 političkih organizacija u nešto i napravi nešto novo, mislim da ljudi kažu pa to liči na nešto. Pa liči, ali ipak mislim da je odrugačije. A ne pošlite li se možda, da kažemo, kako će građani gledati na to s obzirom na te razlike koje, ajde, konkretno, na primjer, DS, Dveri i tako dalje, znači te neke razlike ideološke koje su... Pa ja svoje stavam iste, nisam ih menjao ni pre. Ja sam ušao u politiku 2004. godine, zato što je Boris Tadić bio na pozicijama na kojima je ostao, da to što vi glasate za jednu političku opciju, ja za drugu, ne znači treba budemo neprijatelji, treba da razgovaramo, treba da nalazimo šta je to zajednički sadržalo da bi toj zemlji u kojoj živimo i svima nama bilo bolje. Sada smo se mi okupili, ako imamo te razlike o kojima vi govorite, i te smo razlike stavili u stranu iz prostog razloga. Mislim, danas nije vreme da pričamo o različitostima nego onome što nas spaja. A oko ovih 30 tačaka koje smo zajedno napisali se pokazalo nas jako puno spaja. Mi živimo u zemlju koja dok stojite na semaforu može pored vaš džip da odleti u vazduh, da ubije nekog čoveka, pa ako staje malo više tog eksploziva da to odnese i vas, vaša deca to mogu da gledaju. Imamo kriminal na svakom koraku, imamo plate od 25.000 dinara, imamo 73.000 ljudi koji su otišli iz zemlje samo prošle godine i 65.000 pretprošle, uz to nas ne rađa 40.000 manje nego što umire. To je sve pokazatelj gde mi danas živimo. I mislim da u toj situaciji ljudi koji ne žele da budu deo ovakvog sistema, ali ovo je sistem, ovo nije samo vlast, ovo je sistem na način kako ga vodi gospodin Vučić, logično se ujedine. I da izađu pred građane sa idejama za koje se zalažu i da kažu vrlo pošteno, mi jesmo različiti, od toga ne bežimo, ovo su sličnosti, a vama nudimo da glasajući za nas glasate za jednu prelaznu vladu od godinu dana koju niko od nas neće biti i koja će napraviti ovu zemlju normalno da bismo mogli na izbore svaku za sebe da zaista kažemo šta mislim. Dakle, nije važno da li je levica, da li je desnica, odnosno kako... Ja moram da priznam da te podele ne priznajem i to ne samo u Srbiji, nego uopšte, mislim. Vi kad danas pogledate Evropu, vidjet ćete da mnoge te krajnje desne organizacije imaju neke stavove koji su vrlo levičarski bili pre nekoliko desetak ili desetina godina. Ja ošte tu podelu u Srbiji
građansku, nacionalnu, na patriotsku, nepatriotsku, levu, desnu Srbiju, meni to nikad nije funkcionisalo. Ja mislim da svi koji živimo u ovoj zemlji smo njeni građani pre svega, ali to je tako, i da smo svi patriote. I to ne samo ovi koji su sad recimo kroz Save za Srbiju u ovoj priči. Ja mislim da su patriote i oni ljudi koji glasaju za vlast. Oni veruju da glasajući za vlast će ovoj zemlji biti bolje. Osim onog dela jednog koji glasa iz interesa, naravno. Ne možete li zbog toga da budete ljuti na njih ili da ih proglasite nepatriotama i izdajnicima. Čak i ako oni nas proglase, mi na taj isti način nikada ne treba da uzvratimo. Ja mislim da je budućnost Srbije upravo u razgovoru, komunikaciji, pa i spajanju nekim tačkama te dve Srbije, ali obe demokratske, demokratske nacionalne i demokratske građanske, ako ih tako nazivate. Jer samo kroz tako nešto možda imamo jednu stabilnu zemlju. Ovako mi se delimo već 20 godina, neko nam je tu priču davno još stavio, mi se delimo i svima onima koji ne žele dobro Srbiji je od toga dobro, samo nama koji zaista želimo je od toga jako loše. Dobro, inicijator ste Saveza, dakle zašto Saveza Srbije? Pa upravo iz ovih razloga, iz toga gde danas živim. Znači, ako sam već donao odluku da se vratim u politiku, naravno da sam imao opciju napravim svoju stranku, da radim pojedinačno, ja smatram da to je pogrešan princip. Da jednostavno treba kupiti sve ono što se ne slaže sa onim kako danas Srbija izgleda i kuda se vodi, način na koji se vodi. Mislim da je to danas većina u Srbiji i da ako budemo radili pametno, ako budemo menjali sebe na bolje, bez toga ne možemo da menjamo Srbiju na bolje. Bez obzira na medijsku blokadu, bez obzira na kupovinu glasova, na izborima, pritiske, ćemo doći vremenu u situaciju da zaista i pobedimo nekim izborima u Srbiji. Treba biti realan. Na ove izbore, svaki izbor u Srbiji, vlast izlazi sa skoro 25 do 30% napred dobijenih glasova. 10 do 15% su ovi glasovi koji kupe, koji pritisko nateraju ljude, koji ubace listiće, ne možda kontrolišete svuda, a 15% sigurno donese ta medijska situacija u Srbiji u kojoj imate nijednu televiziju sa nacionalnom pokrivenošću, gde je bilo ko od nas gostao poslednjih 7 meseci, gde samo slušaju najgore stvari o nama, novine koji samo pišu najgore stvari, naravno izmišljotine. U toj situaciji Aleksandar Vučić kad ide na izbore ide sa ogromnom prednošću. Naše je da pokušamo da radom na terenu, razgovorima s ljudima, sa svim tim što možemo da uradimo, nekako dopremo do ljudi i prenesemo neku našu ideju zbog koje bi mogli za nas da glasaju. Sa kim ste prvo razgovarali kada ste rešili da... Pa dobro, to su moji partneri s kojim smo bili zajedno na beogradskim izborima. Znači Narodna stranka, Pokret slobodnih građana, Levica, Pokret za preokret, Sindikat Sloga. Mi smo zajedno već tu bili, pa logično da nastavimo. Saša Janković se opredelio za neku drugu varijantu. Ali zašto nema, na primjer, Saša Jankovića, zašto nema Borisa Tadića? Pa dobro, nemojte da mislim, ja sam i na ovom skupu stavio prazne stolice pokazujući da ne mislim da nijemo tapiju na to da smo mi jedina opozicija u Srbiji, nego da svi oni koji dele naše stavove ili su bliski našim stavovima ili možda mogu nešto predlože pa da mi prihvatimo njihove, ali imamo isti cilj, da po meni imaju mesto u ovom savezu. I mislim da ćemo sljedećim mesecima imati i nekoliko stranaka koji će ući, koji će dobiti status osnivača, ali imat će mnogo grupa građana, udruženja građana koji će prići također biti deo saveza. Dakle, savez nije zatvorena knjiga, savez je poziv. Ma ne, mi smo, ako sam ja inženjer, pa volim tim malograđevinskim, mehaničkim stvarima i metaforama da pričam, ako mi smo počeli da gradimo onu kuću koja se zove prosperitetna Srbija, slobodna, normalna, u kojoj ljudi bolje žive, ova ekipa ljudi koja se okupila može da postavi temelj svega toga i da malograđevina nikne. Bez ovih ostalih i našto bez građana koji to treba da podrže, pa mi nikad to ne možemo da napravimo. Prema tome ne da nije zatvorena, nego je širom otvorila sve što može ova koalicija da jednostavno nešto menjamo. Jer ovo je koalicija, pošto nas nazivaju često koalicijom i kažemo mi smo savez, nema veze, ako nazovete koalicijom, ovo je koalicija za borbu protiv nedemokratije. Znači mi smo jedan savez koji se bori pokazujući na pojedinačnim primjerima to što ja nazivam fašističkim sistemom koji polako zavladava Srbijom. To kad čovjeka uhapsite u Šapcu, na pravdi Boga držite ga 15 dana u pritvoru, a ima slepu ženu koja sama sedi kod kuće nezaposlenog profesora muzike, nešto dobije posao pošto neće se učlaniti u SNS, to je fašizam. Ako čovjeka u Obrenovcu iz Narodne stranke Aleksandra, zbog toga što je bio u našoj kampanji, šaljete iz tenta u Lazarevac svaki dan da putuje 50 km i smanjite mu platu, pa šta je to? Pričali su ljudi o nekom kamenolomu, Danka se zove žena, ne znam gde, koji su dali najgore poslove fizičke, jer je muž koji to radi bio šef sindikata, na kraju su ju otpustili. E vidite, ti ljudi, oni su pravi lideri danas.
oni koji neće se prodaju, koji ne prihvataju ni pod pritiskom da promene svoje stavove, oni će promeniti Srbiju, a mi koji vodimo organizacije, mi ćemo im samo tome pomoći. Da vas pitam, da se vratimo dakle, samo malo na to. Ok, Savezu nije prišao Saša Janković, nije Boris Tadić, ali jeste Demokratska stranka. Dakle, više puta je bilo pokušavana ta vrsta saradnje, međutim, do sada nije. Evo, sad je Demokratska stranka prišla Savezu, mada je u samoj stranci čula su se različite mišljenja, konkretno od Dragana Šutanovca. Pa svaka stranka koja je demokratska mora da ima različita mišljenja. I Dveri, kad su donosi odluku da priđu Savezu, nisu imali jednoglasno na svom glavnom odboru, isto tako i Demokratska stranka. Zato su one demokratske stranke, znate, imaju pravo na to, na taj prefiks, pridev, da su zaista demokratske. Samo stranke koje su diktatorske imaju to da dođe njih 300 i si dignu ruku za istu odluku, mislim, to je nemoguće. A ne znam šta se, zašto se ošte pravi priča o tome, da li je nekada... Što se promenilo u odnosu Demokratske stranke, viđenju Demokratske stranke, saradnje sa vama u odnosu na... Promenilo se rukovodstvo stranke, prethodno rukovodstvo imalo opciju da je samo na beogradske izbore, prošli su sa 2% glasova. Stranka je imala demokratske izbore, izabrala novo rukovodstvo koje je u startu reklo da će biti deo Saveza i to je ispunilo. Na kraju krajeva, na tom glavnom odboru pre dva dana, od 200 ljudi, 180 je glasalo za. Pa gde ćete veću većinu, 90% prisutnih, mislim, to je fascinantno. Sad ja gledam ove medije, ponekad bi zaključio da je više bilo protiv nego za, čitajući novinski izveštaj, ali to je sad već na dušu i profesionalnost svakog od ljudi koji prihvata da piše takve stvari. Gde je tačno, ajde da kažemo, tačnije, u čemu je lično vaša uloga u Savezu? S obzirom na to da znamo da se vi bavite više ekonomijom, da li je to ekonomija, gde vi vidite sebe što se tiče doprinosa Savezu? Pa ja najviše, ja gledam doprinos Srbiji koji mogu da dam. Savez, kao Savez treba doprinese nečemu. Mislim da sa iskustvom životnika koji imam i tim što sam radio od biznisa preko grada pa i sporta, imam dovoljno znanja sa timom ljudi koji tu postoji, možemo da napravimo neke ekonomske ideje, da nešto menjamo. Na kraju krajeva sa nekima smo izašli. Pa se neki smeju, neki kritikuju, ali je svaka kritika dobrodošla, da vidimo da u jednoj argumentovanoj diskusiji zaista vidimo da li su to ideje koje mogu nešto promeniti ili ne. Ja mislim da jesu. Ja nisam čovjek koji veruje u taj koncept da će strani investitori sve da ovde poprave, zamene, iz prostog razloga što oni stigli pre 20 godina u Mađarsku, u Rumuniju, u Češku, u Poljsku i nema potreba da ulaze više kod nas. Znači mi moramo da imamo šta mi možemo sami i jedan deo, naravno će uvijek biti dobro došlo da dođu investitori da nešto još ulože i da se neki ljudi zaposle. Ali je naš stav da ako država da subvenciju 10-15 hiljada evra po radnom mestu da plata, ne može bude manje od 350 evra. I verujte mi, to će mi se isplatiti. U Mađarskoj je 700, 500, 600, 700, 800 u Slovačku. Znači, to mi predlažemo. Ja predlažem da mi se fokusiramo na poljoprivredu i na energetiku, jer to su dve stvari koje su nam, što bi se reklo, bogatstvo od Boga dato, da to maksimalno iskoristimo, da onda pokrenemo naravno i proizvodnju i preradu tih poljoprivrednih proizvoda i da napravimo od Srbije ono što ona može da bude, zaista jedna ozbiljna ekonomska sila u toj oblasti. To stoji u ekonomskom konceptu koji ste izdali. Pa da, vi uz to znate da je IT sektor jako razvijen kod nas, tu država samo ne treba smeta. Ja mislim, oni su se sami razvili da se skloni država, oni će se razvijati i dalje. Energetika, pa ta rudna bogatstva su ogromna, proizvodnja struje ogromna. Ja mislim da mi grešimo, da grešimo i sa tim što Bor se na ovaj način prodaje, da grešimo. A zbog čega? Pa evo sad ću reći, mi recimo imamo, počet ću malo s druge strane, imamo ogromno nalazište litijuma koji se nalazi kod Loznice, Jadar. Kažu da je najveće u Evropi, drugo na svetu. A mi smo dali Rio Tinto da tu rudu vadi i da je izvozi kao rudu iz Srbije. Umjesto smo napravili da se ovde prerađuje, da ovde se prave baterije za sve što postoje od automobila do bilo čega. Ja mislim da će za 10 godina svi automobili biti na struju, verovatno, ne znam, po Evropi, svetu. Pa što kod nas ne bi pravili te baterije? Kad mi imamo to što je neophodno, njima se više isplati naprave kod nas nego da voze to, ne znam, 1000 km prave negde drugde. Tu država treba da uskoči da kaže ajmo ovako. Dao sam primjer Čilea koji je prodao veliki deo tog svog najvećeg rudnika uglja za 4 milijarde. Pazite, 4 milijarde u parama. Ali je obavezao, isto je kineska firma kupila, ali je obavezao da 25% mora da proda na domaćem tržištu po beneficiranim cenama. Da bi upravo se to desilo, da bi Čile bio glavni proizvođač svih tih stvari za taj deo Amerike koji ih okružuje.
To isto kod nas treba da uradimo. Što tiče Bora, mislim, problem je pre svega cena. Ja inače mislim da... Mislite da je cena mala ili kako? Cena je nepostojeća, maltene. Nje nema. Da li smo maltene besplatni? Ja inače verujem... Kako? Na koji način? Ja verujem u koncept da ako dovedete prave menadžere, a da biste njih doveli, morate prave plate. Čekajte, ali ako nešto košta milijardu i po evra, na primjer, kako je to besplatno? A kako košta milijardu i po evra? Ko će da plati tih milijardu i po evra? Kome će da plati milijardu i po evra? Znači, ako vi meni prodajete ovu vašu olovku i kažete ona košta 150 evra, ja kažem, dobro, malo je skupa. Ona je neprocenjena. Da, ali ako treba sada potpisati neki mnogo važan dokument koji meni donosi ugovor, recimo milion evra, ja ću vam platiti 150, možda bi vam dao i više. Ali moram da vam dam tih 150. Ne mogu da vam kažem, 150, a to je u stvari plan. Čekajte, mislite da kineska kompanija neće dati... Uložit ću ja vašu olovku, kupit ću minu i feder ću staviti novi i tako dalje. Pa vi kažete, ali mene to više ne interesuje ako je tvoja. Znači, kineska firma je došla ovde, rekla je 200 miliona dolara, će pokriti trenutna dugovanja Bora, neće platiti ceo iznos, jer uvek se dobije neki diskaunt na te dugove, ali to će platiti, ali ne državi Srbiji, nego onima kojima Bor duguje. I rekli su, uložit ćemo 350 miliona dolara u dokapitalizaciju da bi 63% Bora bilo naše. Ako je 63% vašeg, da ne kažem da je sve vaša, da budem potpuno korektan, znači vi od tih 350, jedno 230, 40, sami sebi uplaćujete, pošto je vaše, ljudi, mislim. Znači, to je cena koliko ste vi platili. A to što imate biznis plan, da ćete uložiti još milijardu, tako što će Bor da uzima kredite iz prihoda Bora, pa kako je to vaše ulaganje? Pa to sam u sebe Bor ulaže. Znači, ako tako gledate, država Srbija, kao država, je dobila nula para. Okej, ima i to nekad opravdanje. Kinezi će platiti dugove i platit će deo koji ostaje kroz tu dokapitalizaciju, to je na nivou kad saberete jedno i drugo manje od 300 miliona. Samo topionicu koja je izgrađena u poslednjih 6 godina, samo topionicu je država dala 300 miliona evra. Samo u topionicu. A pogledajte vi šta Bor sve ima. Pogledajte nalazišta. Znači, to je dato jedno 10 puta ispod cene. Pri tome ja ošte nisam naivan čovjek. Ja ne mislim da te pare koje treba se plate za Bor nisu podeljene sa nekim iz vrha države koji to omogućio, mislim. I tekako. Znači, nisu baš Kinezi toliko dobro prošli tome, platili su oni, ali su platili u džepove nekome na vlasti. Dobro, to mi sad ne znam, ali mene interesuje druga stvar. Ako govorimo o Boru, ajmo konkretno o Boru, šta bi vaše rešenje bilo za to, s obzirom na to da znamo kolike troškove pravio Bor državi? Dakle, šta bi bilo rešenje za Bor ukoliko... Rešenje za sve državne firme isto. Dovedete profesionalni menadžment i platite ga pošteno, koliko to košta. Znači, firma, da li je državna ili privatna, nema veze s njenom uspešnošću. Uspešno zavisi od ljudi koji vode firmu i koji rade u firme. Toga zavisi uspešnost firme, ne toga ko je vlasnik. Ja stalno dajem primjer DHL-a kao najveće svetske kompanije za prenos pošte, pakete itd. Godišnji njihov obrt je 60 milijardi evra. Pazite, 60 milijardi evra. To je skoro duplo više od našeg bruto domaćeg proizvoda. Skoro. Tu firmu vodi direktor, Apple se preziva, ne znam, zaboravio sam ime, ima platu 2 miliona evra i pravo na bonuse, u zavisnosti kako firma radi, do 7 miliona evra. Teoretski, jedan čovek može da zaradi 9 miliona evra. Zamislite vi koliko je to novca. I sad ide dole ceo menadžment, tim i tako dalje. Vlasnik DHL-a, 65% je Nemačka država, odnosno Nemačka pošta. 24% Nemačka država kroz Razvojnu banku i 11% privatni akcionari. I sve to radi. I dobit je 1,7 milijardi evra. Ne možete direktno dati u Srbiji platu 2 miliona evra. Dajte 5% plata. Nek bude 100.000 evra plata. I nek može napraviti bonus koliko god hoće, ako donosi pare državi i svima nama. Mislite nekom iz Srbije? Da li postoji taj neko iz Srbije ko bi mogao da upravlja RTB? Što ne postoji? Toliki ljudi vode strane firme koje su u Srbiji, a i iz Srbije su. Toliki ljudi vode strane firme po svetu, a naši su ljudi. Na kraju krajeva, pa platite vi stranca da dođe da vodi. Nije to sporno ako on najbolji, ima najbolju cenu. Zar nije tako nešto pokušano sa Železarom? Pa da li, ja kada dovedete pravo. Znači, Železaru, tako se plašim i za Bor. Saznat ćemo šta su potpisali tek kada ih bude tužio taj s kim su potpisali, pa se izgubi arbitraža. Mi sad saznajemo da je taj Kamaraš imao platu od 340.000 evra mesečno.
Pazite, 340 hiljada evra mesečno. A ako pravi dva meseca profit puta dva je moj plat. Pa je napravio minus od 150 miliona dolara, da li evra, nije toliko važno, mislim dolara, za godinu dana. Pa je rekao kako mu se Vučić mešao u posao kad je teo da zaustavi proizvodnju, pošto je bila nerentabilna zbog cena sirovina, ovaj nije dao. Pa napravio dug od 150 miliona i na kraju nas još tužio i dobio 15 miliona arbitraži, pošto je ugovor bio da ako se proda nekome ima pravo na svoj deo. I nikom ništa. Pa čekaj, nije Kamaraš odgovoran. On je čovjek prihvatio šta mu se da. Odgovoran je onaj koji ga je doveo. Ko je njemu dao takav ugovor? Ko je čovjeku koji ne zna posao dao da vodi Železaru? Kako je napravljen minus od 150 miliona? Pa ko je tu uzimao pare? Da su svi radnici iz Smedera bili poslati na prinudni odmor i isplaćivane im plate od 500 eura, 50 miliona bi koštalo. Ja nisam za to. Ja sam to da Železara radi, jer pokreće dobar deo Srbije. Ali ljudi, 150 miliona napravili su veliki menadžeri koje ste vi, gospodo, sa vlasti doveli. Pa gde je vaša odgovornost? Kako to? Ja samo kažem vrlo prosto. Ako Kinezima može Bor da bude profitabilan, pa mora da može i Srbima, mislim. Ili vi mislite su Kinezi kao narod sposobni i pametniji od nas? Ja mislim da nisu, mislim da su svi narodi isti. A da li smatrate da je dobar posao napravljen sa Železarom, ajde kad smo već spomenuli, s obzirom na to da ona sada... Ja mislim da je sjajno što Železara radi. Samo se plašim, pošto mi nikad ne možemo da vidimo te ugovore. Mi ne znamo da li država Srbija na koji način subvencioniše sve to i koliko nas to košta. Mi to u ovom trenutku ne znamo. Da li država Srbija možda uzima ove kredite za ove investicije, kako oni to zovu, stvari su građevinski projekti. Mi se zadužujemo, sad smo već na 2 milijarde, bit ćemo 3,5 uskoro. Dajemo kineskim firmama poslove bez tendera, bez ikakve konkurencije, po cenama koje oni sami odrede. Da li tu se možda na neki način vrši neko prebijanje za Železaru ili možda cena struje takva napravljena da država Srbija to plaća, kao što za Er Srbiju plaćamo nisu cenu kerozina doplaćujemo da bi Er Srbija letela. Mi to ništa ne znamo. Ja sam za to da dilovi budu potpuno transparentni. Da ako kažemo da Srbiji treba Železara, ona pravi minus, ali pokreće sve to i to. Važi, platit ćemo. Nemoj samo da radimo nešto, da vičemo super je super, a onda ispod stola da to drugačije regulišemo. Tako da, ja mislim da je dobro što Železara radi, dobro što se razvija. Nadam se da je sve to na zdravim ekonomskim osnovama i da se jednog dana neće samo srušiti. Iako je tako, ja mogu da pohvalim vlast za to što je takav dogovor napravila. Ali za Bor ne mogu. Jer Bor vredi milijard. Odakle vam podatak da država doplaćuje cenu kerozina? Ja sam rekao, to je javno, to se zna, taj podatak koji što nije sporan. Kao što se zna da je dala 20 miliona Er Srbiji na ime turističke promocije Srbije, kao što se zna da duguju ogromne pare raznim državnim firmama, kao što zna da je subvenciju kroz cenu aerodromskih usluga. Pa evo Miša Brkić, novinar s kojim sam ja polemisao oko ekonomskog koncepta, izračunao da je otprilike oko 100 miliona godišnje evra država da Er Srbiji. Pa znate li vi da je Er Srbija uzela kredite od Etihada, znači od svog većinskog partnera, kome piše da je samo obrada kredita nekih 6-7% i kamata još toliko. Znači mi plaćamo skoro 15% kamatu na kredit koji Er Srbija uzme od Etihada. Pa čekaj, evo banci ima za 2%, 3%, što 15%? Da li znate da smo potpisali ugovor za najam 20 aviona? Ili 10 Airbusa, najam. Znači, umjesto da smo ih kupili na leasing, pa otplatba budu naši, mi najam koji ne možemo da raskinemo, ne znam još koliko godina, čak i ako hoćemo ono da platimo. To su nevjerojatni ugovori koji smo ih potpisali kao Air Srbija sa Etihadom, koji sad polako izlazi iz cele te priče i da ćemo kako će to na kraju da se cela stvar završi. Kad ste već spomenuli banke, kako ocenjujete rad banaka? Bilo je mnogo polemika oko toga, čak i za vreme kampanje je to spominjeno kao jedno od pitanja. Kako ocenjujete rad banaka u Srbiji? Odnos uopšte prema građanima? Oni se ponašaju kao i svake ustanove koje se bave plasiranjem para i uzimanjem para, kako im dozvolite. Njima država Srbije omogućava da se ponašaju kako god hoće. Naveo sam taj primjer. Moja majka je dobila pre 7 dana jedan takav papir mi je dala i kaže, Dragane, pogledam da sam ovo iz Intesa banke, šta je ovo? Što na prvoj strani vidim? Na drugoj strani najsitniji font na svetu. Ja to nisam vidio, znači ne mogu ni znao čemu, nema mi lupa da pročitam. Ali na prvoj strani piše, ovo su novi uslovi za vođenje vašeg računa. Ako ne prihvatite, 15. septembra on prestaje da postoji. Čekajte, bre ljudi, pa kako vi to mislite? Ja sam otvorio račun kod vas i potpisam ga pod nekim uslovima.
Odakle vama ideja da vi možda menjate te uslove kako se vama ćefe? Pa mogu ja da menjam, kažem, hoću veću kamatu. Oni kažu, ne može. Pa čekaj, kako je to moguće? Koja je to banka bilo pitanje? Ovo je Intesa, ali svuda je tako. Pustite sad što je Intesa. Svi su takvi. Hoćete, nećete, doviđenje. Naplaćuju sve živo. Najveći profit u Srbiji imaju banke. Pa nešto neće da bude u redu. Mislim, nije to baš logično. Valjda privreda treba da ima više, a ne da banke se bogate. Mislim da banke se u Srbiji ponašaju kao potpuni kauboj. Radi šta god hoće. Najbahatiji, najarogantnije. Kako biste regulisali to? Pa tako što bi im oporezovao svu tu zaradu koju prave. Bez ikakvih problema. Kao i biznisu. Nema ljutnje. Neko ima ozbiljan biznis. I taj ozbiljan biznis zapošljava neke desetine, stotine ljudi. Recimo, nije važno. Što veću platu da radnicima, treba platiti manji porez na dobit. Ali ako vi pravite biznis, na osnovu toga što nekome koji radi u Srbiji date platu 200 evra, a u isto vrijeme vi imate privatne avione, kupujete i govorite to je, znate, to je tržište. Pa nije to tržište. Zato u zemljama evropskim, skandinavskim posebno je porez 70 i više posto na to što tako zaradite, pa izvolite. Ali bi zaista vezao stepen poresku stopu za to koliko ljudi zarađuju para u toj firmi. Ako neko daje velike plate radnicima, ako se oni tretiraju na pravi način, ako imaju bonuse za to što uspješno rade, a uz to sve se zarađuju još ogromne pare, pa svaka čast. Svaka čast. Ali ako vi date platu 25-30.000 dinara, a vi zaradite godišnje milijone evra što se vidi po vašem životu, ja mislim da to nije fair, da nije pošteno i na kraju krajeva da to nije model koji možda dovede do razvoja bilo čega, mislim. Kažete da je stanje u privredi, da završimo sa tim ekonomskim delom, da je stanje u privredi Srbije loše, da je ekonomska situacija loša, ali kako onda komentarišete, dođe MMF i kaže da, ali svaka čast, pohvale i tako dalje. Pa nije samo MMF, dođe. Suficit u budžetu i tako dalje. Pa dođe Svjetska banka, dođu svi živi iz Europe koji dolaze, oni hvale velike reforme u Srbiji i tako dalje. Ajmo, idemo redom, ajmo prvo politički deo. Aleksandar Vučić došao na vlast tako što je prihvatio potpiše Briselski sporazum što Tadić nije prihvatio. I kad je to prihvatio, dobio je mandat da radi ovo što radi, da ga svi hvala. E sad je istekao taj mandat, pa sad pregovara za novi mandat, tražići novo rješenje za Kosovo. Se tiče ovih institucija kojima vi govorite... Kažete, rješenjem za Kosovo pregovara o novom mandatu. Ošto ne pregovara rješenjem za Kosovo, pregovara o podršci za još 5 godina da ostane nama ovdje na Grbači. Dobro, ima to drugo pitanje, ajmo da završimo sa... Ali odatle počinje podrška za reforme. Koje reforme? Kakve reforme su napravljene u Srbiji? U kojoj oblasti? U kojoj oblasti? U pravosuđu. 11% smo ispunili iz poglavlja za pravosuđe. U ekonomiji, u državnim firmama. Gde su te reforme? U policiji, jel imamo kriminalne ulice, nemamo 53% nasilja u osnovnim školama. Znači u školama, pa nema reformi nigde. Ali... Pošto čovjek politički odrađuje posao, on je pohvalan. A što tiče MMF-a i tih organizacija, njih interesuje samo brojevi. Aha, da nema deficita, da je suficit, a da li narod umire, no nije bitno. Ja kad sam bio gradonačelnik... Na osnovu čega suficit, evo da vas pitam? Ja kad sam bio gradonačelnik, ja sam pregovarao sa MMF-om, sam da znate, jer je grad bio deo paketa. I 2008. je došla kriza, mi smo povećali izdavanja socijalno, ljudi nemaju para. Oni su došli i rekli, pa kako povećavate kada se smanjuje budžet? Pa kažem, pa ljudi prežive, mislim. Ali su tolerisali Beograd, jer skoro 40% budžeta beogradskog i nekad čak i 50% išlo u investicije, u gradnju. I onda su rekli, dobro, imaju za besplatne udžbenike, pomoć porodiljama, trudnicama, penzionerima, vrtićima, ali ne postoji grad u Evropi koji toliko ulaže u gradnju i tolerisali su taj deo koji ja verujem da treba da grad pomogne svojim građanima. Ovde u Srbiji je ekonomska situacija katastrofa. I sad možete vi da vrtite te brojeve malo zao statistiku, promenite način obračuna nezaposlenih pa vam padne na pola. Pa to je genijalno. Pa onda vam odlazi 70.000 godišnji ljudi pa se još smanjuje procenat nezaposlenih. Ali to nema rezultata. Prosječna plata u Srbiji, sad su promenili to kako računaju pre 3 mjeseca, da znate. Pre 3 mjeseca je zavod primenjuje novu metodologiju računanja prosječne plate. I sad je veća 30 evra. Svaka vam čast, ali nije iste su plate i dalje. I plate su najniže ne u Evropi, ne u regionu, u našem ovom jadnom, malom su najniže plate. Najmanji rast bruto domaćeg proizvoda imamo 6 godina u Srbiji od svih evropskih zemalja. Znači, u Srbiji odlazi 70.000 ljudi. Dobro, čuli smo, plate i penzije će... Pa šta, vratit će se na nivo pre 6 godina. I dobro, šta smo radili, a koliko je inflacija godišnje svake godine bila.
koliko je sad skuplji život nego pre 6 godina. Drugo, sve te penzije koje su nekom uzete, ta smanjenja, to će neka vlast morati jedan dan da vrati. Kao što je post 5. oktobra skraćala staru deviznu štednju, tako će i ovo. Ne, ja nisam pravnik, ali nema tog zakona, nema tog pravila koje možda bude u skladu sa zakonima da vi nekome smanjujete penziju. Nije penzija nagrada, to je vaše. Znači, nema što da vam se smanji. Plate mogu da se smanjuju, ali penzije ne mogu. A inače, smanjenje plate i penzije, šta je do čega je dovelo? Pa do smanjenja potrošnje. Narod nema para, kupuje, pa se sami ti manje i proizvodi. Pri tome, to su male plate. One ne idu u kupovinu stranih uvoznih proizvoda, nego u kupovinu domaćih. Znači, smanjili ste potrošnju, sami ti se sve smanjuje. Ova godina će biti malo bolja, jer je poljoprivreda jako dobra. Kaže da samo kukuruz je donao 0,8% rasta bruto domaćeg proizvoda. Proizvodi se struja malo više i tako dalje. Ali se suštinski ništa ne menja u ovoj zemlji. Ali vi imate način to da promenite. Evo, ljudi slušaju mnogo godinama unazad, da ne kažem decenijama unazad, bit će bolje. Na koji način mislite da, ajde da to tako kažemo, ajde samo da približimo plate platama u regionu. Znači, ne moraju čak ni da budu iste, neka budu, pa evo, neka budu blizu. Znači, dođu strani investitori. Jedne Hrvatske, na primjer, ne mora da bude slovnjajmo. Znači, strani investitorima, ako pomažemo, a prihvatam da treba da subvencionišemo, kažemo minimalna plata je 350 evra. To je broj jedan. Nema priče oko toga uopšte. Znači, ispod toga nam niste potrebni uopšte. Uložimo energetiku, uložimo u poljoprivredu. Napravimo 10 firmi kao što je PKB. Dovedemo profesionalni menadžment u te firme. Jel ima novca za ulaganje u poljoprivredu? Evo, rekao sam, hajmo napravimo našu razvojnu banku. Srpsku razvojnu banku. Za nije jedna postojala već, pa je doživljena. Nije postojala kao razvojna, postoje fond. Napravite razvojnu banku, ali opet stavite čovjeka koji je ozbiljan bankar da to vodi. Pa čekajte, ako Nemačka ima razvojnu banku, što nema Srbija razvojnu banku, mislim, kako sad to? Mm-hmm. E pa to ne može. Pa kako može kapitalizam liberalni da prenesete odande, a ne možete ovaj deo? A što ne može, zašto kažu da? Pa može, kako ne može, po tom DHL-u koji sam sad pominjao imaju isto nadzorni odbor. 10 predstavnika vlasnika i 10 zaposlenih. Ja to kad kažem ovdje, oni kažu to je samoupravljanje komunizma. Nije, evo u Nemačkoj funkcioniš. Dovedite profesionalni menadžment na prave plate. Dajte ljudima plate da rade. Odakle pare? Evo razvojna banka. Trenutno građani Srbije u bankama drže ne znam koliko trenutno milijardi evra. I ništa od toga ne prihoduju, minimalno nešto. Te banke uzmu te pare. A onda kupe od države Srbije, naše države, znači naše, građana te iste Srbije, oni kupe te hartije od vrednosti za 2,5%. Pa što ne damo mi građanima tih 2,5% direktno? I što ne kažemo, evo, vi ćete biti takozvani akcionari tih firmi poljoprivrednih koje otvaramo bez prava glasa, imovina i tako dalje. Dobit će neku dobit ako ona pravi dobit. A poljoprivreda pravi dobit. Pa onda dobijete 10.000 hektara pod jabukom, recimo, u Srbiji. Pa postanete najveći proizvođač jabuka u Evropi. A onda taj neko kad ima sirovinu, on će otvoriti industriju da prerađuje tu sirovinu. I onda je to ceo lanac koji krene. Onda imate poljoprivredne proizvođače koji svake godine, koliko puta, evo priznajte iskreno, koliko puta čitate mala nam je cena maline, mala nam je cena višnje, mala je cena ovoga, mala je cena onoga. I uvijek je monopol, ne monopol, tržište, ne tržište. Evo ima model u svetu vrlo jednostavno. Vi donesete vaš proizvod kad je on sazreo. I donesete ga i stavite ga u hladnjaču. I dobijete ovako jedan papir, vratit ću vam, nemojte brinete. Dobijete ovako jedan papir sa onim pečatom. I kaže, to je vaše. Svakog ponedjeljka u 12 sati se objavi cena na svjetskoj berzi. Ako hoćete prodate, možete prodati. Ako ćete da čekate, možete da čekate. Od čega živite među vremenom? Podajte s tim papirom, jer vam je to garancija, u prvu banku do vas. Oni vam daju pozajmicu na 2, 3, 4 mjeseca sa minimalnom kamatom od kojeg vi živite, pripremate narednu godinu, a ovdje čekate. A ne da sad morate da prodate čim ste ga obrali po najnižoj mogućoj ceni, da vas neko ucenjuje jer ne možete da čekate, ne možete da ga skladištite, nemate pare. Evo imate sve to. Taj sistem, pa to možda napravimo za godinu dana. I onda taj čovjek sam gleda i kaže, evo sad sačekat ću još mjesec dana, još dva, pa ću onda prodavam ili ću prodavam odnos sad. To je njegovo pravo. Ali ga niko ne ucenjuje. On je i dalje vlasnik toga što je proizveo. Evo, to je jedan model vrlo jednostavan koji je možda primjenjiv u poljoprivredi. Kao što meni kažu, pa PKB nije isplatio, znaš, pa nije isplatio proizvodnja mlijeka. Jer danas, ne znam koliko znate, velika većina nas, naše djece, pije razmrženo mlijeko u prahu. Uvozi se mlijeko u prahu, doda se voda i to se prodaje kao mlijeko.
I ubeđujem vas kako je to isto zdravo kao prirodno mleko. Pa super, ako je tebi zdravo, ti pi. Samo stavite na onu, kako se zove, ambalažu, tetrapak. Stavite da, da piše da li je od prirodnog mleka ili, ili od, iz praha. Pa da im ko će kupi ovo, ko će kupi ono. Jer jedno će mlekarstvo postati vrlo isplativo. Znači, milion stvari ima koje mogu da se promene u ovoj zemlji. I vrlo jednostavnih stvari. Da ona krene napred i da postane bolje mjesto za život. Ali nemojte niko da se ljuti. Ne može ekonomiju zemlje da vode ljudi koji se nikad biznisom i ekonomijom nisu bavili. Pa kako to? Pa da. Nemo, niti ja mogu da je sudija apelacionog ili nekog suda, pošto, izvinite, nisam pravnik i nisam nikad presuđivao. Znači, tako ne može ni ekonomijom da priča o biznisu nekog ko nikad se time nije bavio. Zbog toga mi imamo danas situaciju kako imamo. Dobro, pored, ajde se vratimo dakle malo na savez, pored svih tih razlika o kojima smo govorili, okupili ste se oko programske platforme koju ste predstavili u 30 tačaka. Sad interesuje me kojom brzinom, koliko brzo ste uspjeli da se dogovorite oko tih, oko te programske razlike i koje su ključne tačke programa koje biste... Pa dobro, mi smo radili dosta na tome, znate, prvo je trebalo da sednu ti ljudi, ja na tribinama kad pitam građane, jeste mogli zamisliti sliku da ovi ljudi sede zajedno ovako pred vama i zajedno pričaju, 80% njih kaže pa pre 6-7 mjeseci nismo ni mogli pomisliti. Znači trebalo je to sve sad. Kako smo počeli da pišemo, tako smo shvatili ono što ja zaista verujem. Da smo mi po mnogo čemu mnogo više sličnosti nego razlike među nama. I onda smo došli od 30 tačaka. Da li je trebalo bude 20 ili 40? Ma zašto je to sad važno? Da. To su suštinske ove stvari koje smo rekli. Znači, kako vidimo ekonomiju i kako ona treba se razvija, obrazovanje, da obavezno srednjoškolsko obrazovanje, ja smatram da treba da stipendiramo svako dete koje hoće završi srednju školu, a nema dovoljno para, roditelj da ga školuju, jer to ulaganje apsolutno se vraća. Stavili smo tamo da ćemo da promenimo recimo ovaj sistem sudskih izvršitelja koji ljudima zaplenjuju kuće i stanove, a nisu nikad ništa potpisali, a duguju. Stavili smo da hoćemo specijalnog tužioca za korupciju i kriminal. Stavili smo da hoćemo zakon o poreklu imovine, pa evo pođite od mene da vidimo šta sam ja ono, šta nisam. Znate, ne osim se ja loše, ali nije baš prijatno kad slušaš svaki dan da predsjednik države govori kako sam 2007. imao kola 70.000 evra i kuću na ženino ime, što naglašava stalno, a sad vidi šta sve imam. Jer to piše u prijavi. Pa da, ali gospodine Vučiću, u prijavi piše da sam bio i vlasnik 50% firme koja je te 2007. godine imala prihod od 95 miliona evra. Ponavljam, 95 miliona evra su pravili u 8 zemalja koliko je firma radila. Pa normalno da kad sam dana prodao tu firmu, a neku dobit sam izvlačio i ovim svim godinama, da sam neke pare zaradio. Ali nemojte lažete, nemojte preskačete tu jednu stvar. A zašto nema tog zakona o poreklu imovine? Pa da, ja često o tom zakonu se govori, da je, taj zakon nije postojao, yes, mislim, yes. O tom zakonu se govori stalno. Pa zato što to je jedna strašno osjetljiva tema. Ne smete dati ni državi pravo da neki ljudi koji su to stekli pošteno, da ih dovedete u mogućnost da kažu, dokaže da si stekao. Znači ti moraš da dokažeš da on nije stekao pošteno. A ja gledam danas kako žive ljudi. Ja gledam ljudi na vlasti koji skupuju kuće od nekoliko stotina hiljada evra sa platom od 100.000 dinara. Ne kažem da su lopovi, samo ih molim da vam kažu recept. Jer ako vi sa 1.000 evra kupite kuću platno od 300.000, ono ko ima 500 evra platno može kupiti od 150. Daj da čujemo kako to. Gledam političare koji ljudi plaćaju školarine za svoju decu u privatnim školama 1.000 evra, letuju u skupocenim mestima. Mislim, jednostavno, žene nose Louis Vuitton tašno 2-3.000 evra. Vidim da žive daleko iznad onoga što im je plata na papiru. Ja mislim da oni, ali i mi koji smo bili nekad vlast, evo pođite od mene, ovo što nije sporno, da vidimo šta smo trošili, kako smo trošili. Ja smatram svaki političar bi trebalo maltene daje informaciju o svakom dinaru koji potroši, a ne samo na prijava na kraju godine. Vidimo mi od čega živiš ti, tvoja porodica i tako dalje. Znači, jednostavno, moje mišljenje, za to nemam dokaze, naravno, ali ono što vidim, ja mislim da se danas, da je danas ogromna pljačka u Srbiji, da se milijarde evra su iznete iz ove zemlje, tako što ova zemlja je opljačkana, jednog dana će, nadam se, ne ja, nego neki nadležan je to istraživati. Moram da vas pitam to, dakle, govori se o milijardama evra. Govorilo se Srbija je opljačkana milijarde evra za vreme Miloševića, pa je Srbija opljačkana milijarde evra za vreme
neke druge vlasti posle Miloševića, dakle posle Petogorda. Pa je Srbija opljačkana, evo sada, milijarde evra iznosi. Pa koliko to Srbija ima milijardi evra kad svaka vlast iznosi milijarde evra? Bogata smo mi zemlja. Sigurno u vreme Miloševića, ono jul, sad će se staviti što je bilo, su se neki ljudi obogatili. Obogatili su i u vreme vlasti stranke koje sam ja pripadao. Ne mogu ja sad da bežim od toga. Ja mogu da govorim sa ono što sam ja radio u Beogradu, da li se iko u Beogradu koji je bio deo sistema koji sam ja vodio, da li danas ima novac koji ne može da opravda odakle. Ja vam tvrdim da ne. Jer je tolerancija bila nula. Jer smo prvi napravili agenciju za javne nabavke u Srbiji, u Beogradu, po ugledu na zemlje Europske unije. Da smo prvi napravili da sve što se gradi u Beogradu ide kroz jedan tim ljudi koji se ovde nestranački ljudi, svi su inženjeri, uglavnom građevinci i mašinci. Pa nam jedan posao nikad nije zakasnio. Znate kako znate da u nekom poslu građevinskom se krade, recimo u Beogradu ili ne? Kako? Ako kasni, krade se sigurno. A znate zašto? Zato što kad dogovarate posao sa nekim koga vi plaćate, ali niste da delite profit, onda ga vi terate da završi na vreme. Ako ste se s nekim dogovorili, pa delite pare, onda vam taj kaže, znam, ali da bi stigo na vreme, moram angažujem još 30 radnika sa strane, to nam pravi trošak, bit će nam manja zarada. E onda se probijaju rokovi. Pošto onda kažu, čekaj, nemoj radi, ti polako da mi zaradim. Jer za svaku firmu je najgora stvar da kad jedan posao završi, nema sledeći. I on je namjerno otegnut. Pa kao majstori kad imate u kući. Majstori koji kod vas u kući, on neće dogovara sljedeći posao, ne može da ima luft, šta će da radi čovjek. E tako i ovdje. I kad vidite da kasni, garažno običan vencu 6-8 mjeseci, kad vidite da Kosančić venac kasni godinu dana, kad vidite da sve kasni, budite sigurni da je neko napravio dogovor sa onima koji izvode posao i da se tu neke pare dele, jer ne može da ga natrate. Kad ste vi šef, kad vi finansirate, neko radi za vas, onda taj vas mora da sluša. Kad delite pare, onda ste zajedno u tome da niko nikog ne sluša, onda dobijete ovo što dobijate danas. Moram da vas pitam još, govorili smo, dakle, rekli ste mi neke programske stvari koje su prioritetne, međutim, niste spomenuli jednu stvar koja je lična, evo meni, najinteresantnija, da ne kažem najbitnija. Dakle, neću vas pitati sad o razlikama vezano za pogled na učešće Ratka Mladića, na primjer, u ratovima 90-ih, to je vreme iza nas, ali ću vas pitati o budućnosti. Dakle, da li ste govorili i razgovarali o natalitetu, o tome da Srbija umire, kao srpski narod, kao narod umire, i gde vidite, odnosno gde Savez vidi Srbiju, u Evropskoj uniji ili ne? Samo smo želeli da izbjegnemo te termine bela kuga i tako dalje, ali imate ono tačaka se upravo, ali pazite, ovo nije program. Samo da se razumemo. Ovo je samo platforma, ovo su tačke koje su važne i kojima se treba posvetiti. Jeste li razmišljali u tom pravcu? Dakle, ono što je za srpski narod... Ono što je potrebno, to je da se razrađuju te stvari. Znate, ja recimo, naveli ste neke stvari gdje imamo suprotne stavove, moji prijatelji, recimo iz Dveri ili iz neke druge stranke, ja, Demokratska stranka. Ali ja mislim da ćemo se svi složiti da recimo u Beogradu je tih 4-5 godina, koliko sam ja bio gradonačelnik, vođena jedna odgovorna politika koja je dovela i do povećanja broja rođene dece. Mi smo sa 15.000 beba došli na 20.000, ne samo zbog beogradske politike, ali sigurno je roditeljima lakše da se opredele za dete ako znaju da će trudnica koja je tad primala 2/3 plate, ako ode na trudničkom, primati punu platu dok se ne porodi. Ako je znala da će dobiti financijsku neku pomoć kad se dete rodi, ako je znala da čeka bebi paket od nekoliko stotina evra, ako je znala da čeka mesto u obdaništu, pa su roditelji koji nemaju plaćali 500.000 dinara, a oni koji imaju plaćali 8.500. Dakle, to danas, može da bude i u Srbiji. Danas svi plaćaju 5.400, 5.700 i kažu jeftinije. Pa kako jeftinije kad 75% plaća više? Ako znate da kad dođete u osnovnu školu, vas čekaju besplatni udžbenici, a ideja je bila da čeka i pribor jednog dana, i sveske i tako dalje, i tako dalje. E onda vas to malo, ipak vam je lakše da se opredelite za taj korak. Ako se ne pričamo o vantelesnoj oplodnji, pa pokazujemo ljude koji se bore 10 godina, pa su dobili dete, pa to motiviše. E tako se vodi odgovorna politika. Ako ljudi budu imali posao u Srbiji koji je pristojan, oni će ostati u Srbiji. Evo, ja sam rekao podatak, 2000, mogu da dam čak i brojeve, 2016. da bi shvatili koliko ja razmišljam o tome i smatram da to jeste jedna od najvažnijih tema, 63.745 rođene dece i 103.700, nažalost, preminulih. 2017. 63.845 rođene dece, broj preminulih je otprilike isti. Znači, 40.000 nas se rodi manje. Jedan grad. Tako je. I plus ovih 70.000 koji je otišlo. Pa mi za 10 godina ćemo imati problem nezaposlenih.
Pošto svi koji budu ovde moći da imaju posao, ali to nije rešenje. Rešenje je kako ljudi ostanu. Ove sve mere, to da stimulišemo porodica, nije to odluka samo žene da li će roditi, nego i oca, i majke, i oca, da toj majici omogućimo, da one žene koje imaju više dece i dodatno stimulišemo, pošto naravno to je jedna ogromna posao i ogromna obaveza. Ali sve, da bi se to sve moglo, mora Srbija bude još bogatija zemlja nego što jeste, mora privreda da bude jača. Može već i na ovom nivou, sve ovo što malo pre ste me pitali, pa nisam odgovorio, sve ovo što Beograd je radio, može cela Srbija. Ali tako je to išlo. Mi smo uveli besplatni udžbenik. Pa onda država rekla, evo, za četvrti razred, za svu decu u Srbiji biće besplatni udžbenik. Nije imala više para. Ali eto, jednu stvar smo pomerili. Tako i sa vantelesno bilo. Mi jedan pokušaj, pa država kaže, evo, za sve jedan. Pa mi dva, pa oni dva, pa tri, tri. Znači, Beograd je motor, lokomotiva Srbije. Mi moramo prvi nešto predložiti. Ja mislim da je logično. Ja se čak zalažem i da deci imaju školsku odeću, ali kojim država da. A ne one bluze, one plave koje smo, vi niste, vi ste mlađi, koje smo mi nosili nekad davno. Znači, moja deca, na moju žalost danas žive starija u Londonu, oni su išli tamo i ide još uvek Jovana sad u srednju školu, u osnovi su imali školsku odeću. Znači, imali su sve, sve su dobili od škole, sve sa grbom škole koji stoji tu. Sami ste vi koja je to pomoć tekstilne industrije. Pa mladi dizajneri mogu da dizajniraju za svaku školu posebnu uniformu. Pa deca dobiju sve to, roditelji ne kupuju. Pa na kraju kraja ne vide se ni te socijalne razlike, su svi isto obučeni. Pa znate na ulici kad vidite dete, šta će na ulici ako mu je škola? Pa znate ako u školu uđe neko ko nije učenik, odmah to vidite. To su milioni prednosti. Mi smo čak i sa tim počeli, da samo ne mislite pričam bez veze. Sa pilot projektom u Surčinu, u jednoj osnovnoj školi smo krenuli, a nažalost nismo uspeli da nastavimo dalje. Ja mislim da su sve stvari koje bi strašno pomogle i natalitet i sigurnost ljudi da se osjećaju sigurnim da mogu da se opredele da imaju decu. Hoće li se vaše deca vratiti u Srbiju? Pa ja se nadam da hoće. Znate, ja sam ih prošle nedelje pratio jedan dan Sofiju, jedan dan Jovan. I to su mi najteži trenuci. Nekad se rasplačem da ne vide, nekad uspem bez toga. Dolaze one stalno ovdje, sad je Sofija na fakultetu. Ali i kad idu ovako... Znate zašto vas to pitam? Ali kad odlaze ovo, kad prođe ovaj raspust i kad odlaze, tu se raspadam. A otišle su ono, znate, ne dobrovoljno, nego što jednostavno ono vreme smo se milicija dogovorili da je bolje da odu, pošto trpeli ogrom pritisak zbog svega što se o meni pisalo, govorilo i tako dalje, i tako dalje. Mislim, ja to ne krijem. I bio je pakao prvi godinu dana. Pitam vas to iz razloga što govorite o napretku Srbije, kako Srbija treba da krene napred, ali sa kim Srbija treba da krene napred? Dakle, ako, kako ste rekli, 73.000 ljudi je otišlo. Dakle, ako mladi ljudi odlaze, ako lideri mladi odlaze iz Srbije, dakle, ko ostaje? Da li Srbija ima mlade lidere u ovom trenutku koji mogu da je povedu napred? Pogledajte. Da li vam ti ljudi prilaze, osnivali ste po Srbiji odbore i tako dalje, dakle, da li vam mlade ljudi prilaze, da li prepoznaju to o čemu govorite? Pogledajte koliko što mi je jedna zemlja neviđenih potencijala, ljudskih potencijala, pre svega, kad je iz ove zemlje za 20 godina i više od 90-ih dana otišlo ono milion ljudi. I mi dalje imamo taj ljudski potencijal i kvalitet. Da budemo, recimo, u sportu najuspešniji u nekih stvari, tako isto i u biznisu u nekih stvari, tako isto i u zdravstvu, u kulturi, u svemu. Ovaj narod je zaista sposoban. Možda ga je život naučio da bude sposobniji nego neki drugi koji su ušuškani živjeli decenijama i decenijama. Ali mi imamo to. Znači, to je taj kapacitet. Znači, moja starija deca su otišla, ja iskreno verujem da će da se vrati. I ako bude ikakvih uslova, ako mene budu pitali, ja ću ih zvati da se vrati. Ja imam još dvoje dece. Danas je prvi pravi dan škole za moju ćerku. Mislim, ja se nadam da neće morati da ode uopšte. Ali mi imamo potencijal u ljudima. Znači, treba samo da imamo kako napravimo sistem da se taj potencijal ovde realizuje. Pa ovde imate toliko tih nekih firmi za koje ne znate, koje su vrhunske. Sad malo kroz ovaj IT sektor se saznalo kako neki ljudi napravili nešto u nišu, pa to sad prodali za stotine miliona. Ima toga koliko hoćete. Samo mi to ne vidimo sve i ne znamo sve. Ali potencijal je zaista ogroman. Jel vam prilaze mlade ljudi? Pa prilaze, znate, mislim. U Srbiji, da li prepoznaju to? Evo, nama je program, recimo, ovu našu, tu Srpsku skupštinu. Ja sam namerno to rekao. Vodila Jovana Majstorović, koja je tu s Vračara. Ja je znam, inače u Demokratskoj stranci. Ona žena je završila medicinu, sad je na specijalizaciji dermatologije, radi u nekom kliničkom centru. I ona je bila voditelj programa. Ima tih mladih ljudi koliko hoćete. Jedan mladi doktor nauka je podno
krivične prijave protiv ljudi u PKB-u zbog prodaje PKB-a. Ima tih ljudi po Srbiji koliko hoćete i oni prilaze. Pri tome, ta mlađa generacija, da budem iskren potpuno, oni mnogo više apatična, mnogo više ne interesuje politika, više se politikom bave najstariji nego najmlađi. Znate, moje generacije 92. kad sam ja bio student, mi smo demonstrirali, hteli da smenimo vlast da bi tu zemlju u kojoj smo, našu zemlju, napravili bolje. Bolje mesto za život. Sad imam utisak da ove nove generacije hoće da promene zemlju u kojoj žive. Znači, ne da menjaju zemlju u kojoj žive da bude bolja, nego da promene zemlju u kojoj će živeti i da odu negdje. Dobro, ali i ako ostanu, moram nas pitati, približimo se kraju emisije, i ako ostanu, dakle, to je tih nekih, ajde da kažemo, tri i više od 3 miliona glasača koji bi trebalo probuditi, kažete sami da su apatični. Nema ih toliko ovdje. Dakle, budimo iskreni, ovdje nema više od 5.400 maksimum, 5.400 živi u Srbiji. Milion je otišlo. Mi treba da napravimo sistem kako ovi koji su otišli mogu da glasaju internetom, poštom, u svojim zemljama. Kako probuditi te glasače koji ne izlaze? Ali ima 2 miliona ljudi koji ne izlaze. 2 miliona. Pa znate kako? Ja sam siguran da smo vi i ja večeras razgovarali ne na našoj, nego na RTS-u, a mislim da emisija je zaslužila da pričamo na RTS-u i da se vidi tamo milion ljudi i da svaki 5 dana mogu da vide ne samo mene, nego razne ljude, razne slobodno misleće ljude i političare, ne političare. Da bi se tekako ta apatija smanjala, da bi tekako ljudi vidjeli da postoji model da se živi bolje. Znači, suština je doći do njih i reći im ovo. Vi ste mene večeras svašta pitali. I niste me baš mnogo pazili ni mazili. A tako i treba to da bude. Na sve sam odgovorio, nadam se koliko sam mogao. Ali ja mislim da neko mogao da čuje neke ideje u ovoj emisiji, a ne samo priču o Vučiću, SNS-u, vlasti, opoziciji itd. Ja mislim da te ideje, ima još mnogo njih, su nešto na osnovu čega Srbija zaista može da bude bolja zemlja sutra. Da li vas je neko zvao posle osnivanja Saveza, evo, da date intervju za štampani medij ili da gostujete na televiziji? Za štampane medije ne. I to ću sačekati. Zvali ste me vi sa naše, zvali su me iz Renjanina, iz Novog Sada, sa televizija koje tamo rade regionalno, da gostujem i to je to. Nacionalna frekvencija, ništa, je li tako? Ma kako, nacionalna frekvencija, daj da budemo ozbiljni. Dobro, moram da vas pitam, na samom kraju, ajde negde da preciziramo. Dakle, prvo da mi kažete još jednu stvar, s obzirom na... Bavili ste se, dakle, politikom i ranije. Da li prihvatate svoje greške, pošto ste rekli da ako menjamo Srbiju, moramo da promenimo prvo sebe? Dakle, da li ste svesni i prihvatate te svoje greške koje ste pravili? Kako prihvatam greške i u Beogradu koje sam pravio, a i tome što sam bio deo jedne stranke, nisam se izborio za neke stvari sa kojima sam nisam slago gledajući ih, mislim. Znate, mogu da krenem koliko hoćete, od toga da nismo izgradili institucije, do toga da smo... dozvoli da neki ljudi koji nisu imali kvaliteta dođu u neka mesta zbog partijskih interesa, političkih, pa smo govorili da to ćemo nekako da pokrijemo drugim i tako dalje. Znači, toga se dešavalo po Srbiji koliko hoćete, mislim, nije to tajno. Znate, kad dođe onaj Simonović, direktora železnice iz Grodske, koji napravi sebi prolaz odmah i da ulicu u Grodskoj po sebi uništi železnicu, bilo bi mnogo lakše da je pre njega bio neki potpuno stručan čovjek koji je bio iz toga, a ne neko ko je ok, završio državni fakultet i mnogo je bolji kadar od ovoga, ali nije imao taj kapacitet. Znači, toga je bilo koliko hoćete. Znači, jednostavno, to su realne greške i ja ne mogu da pobegnem od njih, mislim, svestan sam ih. Za sam kraj, dakle, da preciziramo, cilj Saveza nije smeniti Aleksandra Vučića, mada kratkoročno, da bi se Srbija promenila, to mora da bude tako. Šta je konkretno... Cilj je promeniti sistem. Dobro. Aleksandar Vučić je danas i predsjednik, i premijer. I on je i Vulin, on je i Stefanović. On je i Đuka, on je i Rističević. On je sve u ovoj zemlji. Mislim, on je sistem. On je takav sistem napravio. Mi hoćemo promeniti sistem. Jer ako promenite samo vlast, to se pokazalo, pa dođu jedni umjesto drugih, ništa. A to smo rekli, ljudi, hajmo glasajte za nas da biste godinu dana imali jednu vladu stručnjaka, bar godinu dana. Koje će napravi sve to, pa onda kad budemo slobodno mogli da pričamo, kad ova emisija bude na RTS-u, nadam se sa vama ili na našoj koji ima nacionalnu frekvenciju, onda ćete moći da zaista kažete za koga ćete da glasate i zašto glasate. Onda ćete imati veću izlaznost i sve ostalo. Znači, to je naša ideja. Promenimo sistem ovde. Jer promeniti vlast, dođu jedni, odu drugi, dođu drugi, kakve to veze, ništa ne meni. To je ideja. Ja u to ideju verujem. Nekom je to utopija, neko će reći šta ovaj priča, samo nešto laže, izmišlja, ja to zaista verujem. Tako da, nadam se da ću biti u prilici da sa ljudima
koji su danas sa nama u Savezu i mnogima koji će nam prići, zaista promenimo Srbiju. Gospodin Đilas, hvala vam puno što ste bili gost televizije. Hvala vam na vreme. Gledali ste Srbija Realno. Ostanite i dalje uz televiziju Naš. Prijatno noći.